Ajde, majstere, nešto. Ja sam rekao, ti spala ovako s palčem, čekao ovdje. Hajde, bolan, dodaj. Šta ćeš uvaći? Da. Nemoj glanče od tebe. Šta će glan, sad će kup sok. Daj, ima šta nađe. Jel nema više nije? To, burazu, radi nešto. To. A neće ovaj vam, neće. Pa daj malo nešto na podu, ej. Ono. Ti na ovo ne zna ni Cristiano Ronaldo, a ti priča. Ja sjebao me ovom kamerom, bog. Ovo je švedski, ovo je švedski. Molim. A ja smrdim ko tvor. Ćemo ga upati tu. To. Evo, hadi. To. U sine. Jesam. Ej! Put siva, sin. Niš ne vidi jebote, kurac. Jeste kur soka? Ne, a bok, nemam love. Imamo. Kako ima one dvi mače živo? Dao mene, jel to dvi mače? Ja sam puno četiri imao. Ste vi gotik? Aj vam, sem. Paz auto. E, ovaj znam. Gledaj. Buj s tom, ej. Ima vam li? Hajde ono. Tu. E, tu! Ibrahimović, je! Stavim kući. Staš kući. Hajde, kup sok. Ovo će biti najbolj, ovo. A jebate, pa sliđa na lavo, ovo je bilo. Aj krkane, aj ti se, aj ti se, slomi prednji nog pa da svi odi na lid. Daj, šalje vam. Ovo će biti ovam dobro. E, gledaj ovo šta radi, gledaj. Ovo. Aj, samo nemoj pasta. Samo nemoj pasta, ovo. Tu. Moram opet. Ja palo, brat. Ti vidio sam. Znaš šta si najbolje vidio? Kad spao, la. Kad spao, onda najbolje bilo. Ej, ovo moraš gledat, odu. Aj, Konti. Evo, Konti. Meč. Znaš kako se to vade? Hadi. I ovako? Panim, stavari. Što vam pao što sam ja snimao, sin? Ne znam što nije. Pa dobro, malo. Benđio! Hoće mi ići? Ajme.